Ovo definitivno nije želeo da čuje. Učesnice Liti i emotivni partneri Bora Terzić, Terzi, Sofija Nićijević provodili su vreme napolju, te Sofija u jednom trenutku prekomentarisala plave ruže. Ona je ovom prilikom napomenula da je to kupio bivši dečko. To je očigledno ljutilo Terzu, te samo odšetao od svoje devojke.